Ti imaš talent kako to, kako izgleda da imaš, znaš da pevaš, a za toga si glupa kako u životu. Ludnica, luda kuća. Sve. Sino jedna, ka jedna. E ti čuješ ovo? Zvanit ću. Dobre, mi sad ćemo odavde na ovo sam hoće. Kako pa idemo do... Vas dvoje idete do kraja, ja moram da idem kući, mene čekaju deca. Ti kraljica si realitija. Neozbiljno, ne odam zezat. Idem kod velikog brata, neću mi spavati sa... Idi, žali se. Sa Milićem i to je to. Idi, žali se. Ne, u tvoj, da vam dominira jedna ima žena koju može... Providna si čoveče, znači pravi si, skroz si fejk, brate. A ti si niko, ne postojim, kužiš, ne postojim. Ne želim da se spuštam na taj nivo, da se svađam sa prostacima. Molim te samo u krevet. Razumeš? Nemoj, ono sam što se prađeš. Ajde, ajde. Što prađeš? Svako opštenje sa ženom. I u stvari prilinjali. Mislim da će Wendy biti streptomicin za Maju. Deset časova. Deveti dan u kući velikog brata. Petrući je juče napustio kuću velikog brata. Ava i Uroš više ne žive u kombiju, a Soraja i Milić više nisu tajni agenti. U dnevnoj sobi Žarko, Željko, Cindy i Ava posmatraju Uroša dok vežba. Uroše, mi smo ti udelili kompliment. Evo te. Ja pracuđu, ja ma ti se najviše foliraš ovde, vi samo nešto prebacuješ i lupetaš gluposti. Ko? Ava, brate. Najviše, znači najviše. Drž poziciju. Ne znam. Ja samo šutim što nažalost. Ti, pa da, kamo sreće da ti čutiš. Da. Kamo sreće. Slavko, vidi ovo majke, ti moram spasim. Milić je u ispovedaonici. Ne, divno je, divno. Ma ne, ja sam znao ja kad uđem da će situacija iz korijena promijeniti. U kojem smislu? Pa, svi ti animoziteti će se smiriti zato što ja dižem moral, generalno. A onda samim tim što Maja ne smije da pisne kad sam ja u kući, evo, već smo tamo u spavonici kad krene. Mislim, ja i smijem ono što radi. Evo, sad ono sa Slavkom, ono je degutantno. Onda kao meni, nemoj da psuješ, mala djeca gledaju. Pa reko, gore ono što ti radiš. Udvaraš se oženjenom čovjeku, ali se tako udvara bukvalno. Kod je djevojčica. Ima djecu, ima te sinove, upravo koji kao ne smiju da gledaju psovke i da čuju. Ha, ha, ha. I odmah je shvatila. Ona, mislim, toliko je inteligentna. Brka pojmove, ali dobro. Evo sad sljedeće ću da joj kažem da se ne obraća, mislim, svaki 15 minuta. Veliki brate i tako. Svaki put kad to kaže, ja dobijem blagi moždani udar i blagi infarkt. Ako hoće da me ubije, nek nastavi. Ti meni prebacuješ, znamo se 6 dana, si normalna, bre. Ej, malo se, molim te, obuzdaj. 6 dana, brate, molim te, obuzdaj, Maja, molim te, obuzdaj ga. Ma neće. Ne mogu te, uopće o tebi... Stvarno nije pričalo. Samo izvadi mene iz usta. Ali časna reč nije pričala o tebi. Pustimo, molim te, ne znam. Hvala Bogu da ću da se slažem i da se sprijateljim s nekim... Šta ti to sam vidiš, ti sebe tu odaješ? Dva sa dva, brate. I treba da sa svima, hoću da budem... Pa šta ti meni to objašnjaš? Molim te, pustimo, kani me se... Zato što si providna, zato što juče si se odmah uletila, jadaš se Milićem. Nisam se ja nikome jadala. Molim te, ostavi me se, okani me se. Ne znamo se, vidiš ti to? Izvadi reč ljubav iz usta, to ne postoji u ovoj kući. Niti će postojati posle kući. Znači, izvadi tu reč iz usta, jevata. Nema sve veze s tebom, neću. Dok gledaš pravo u mene. Ne gledam u tebe. Gledaš, evo uzet ću platiću, ne bi nikad mogla uzet ću sve ove snimke. Brate, znači više... Molim te, obraćaj mi se. Jel' okej? Jebote, neko zna. Molim te, Maja, nakon mi se ne obraća. A šta ti moliš Maju? Šta, Maja će mene da učutka kao?
Ja i ti se ne znam. Ja samo znam da ako je nervozan, prebiće i mene i tebe. Pa neću ja nikog da bijem. Ma šalim se. Zato njoj govorim. Stino. Ok, pa ljudi, jer mogu da se šalim? Da, mogu. Ne znamo se. Ovdje što lepše i lakše. Šalimo se. Samo se mani tih... Svi se šalimo. Nekih priča. Nećeš ti meni kazaš čega ću sam maniti, si me čuo. Ali čovječe, ljudi gledaju provinu. Ne znam, i ti isto. Šta si odlepila za dva dana? Daj, molim te, pusti me. Brate, evo te. Šta si ti gledao, bolje odjebat nego bi kukavica. Uf, ova je carica. Dakle, to sam rekao. I ona isto otkačila na moj lik. Ja sam joj dao par savjeta početnih. Jutro sam me baš pitala o vezi te veze sa Urošem. Ja sam joj fino rekao, mislim. Ako hoće to da riješi, ima delete, prekriži i onda će onda poludi. Mislim, to je tako, ne može biti drugačije. A ono? Ti si možda navikio da se svi, ono, ne znam, zaljubljuju u tebe. Čovječ, ja tebe gledam kod drugarice. Ja tebe ne gledam nikako. Si normalna, evo. Iako sam te gledala, ne gledam te uopće. Nisam ja, evo te, došao ovdje željan nečega. Nema veze, došao si ti više nego željan, jel gledaš ti ubiti dvije kamere, kako bi onda znao? Kad ja gledam kako ja ne gledam, molim te, nemoj naša sekretarka. Vidim te, brate, ako prolaziš, brate, ja baš ne prolazim, ja baš ne. Aj sad da plaćemo malo. Nećeš gledati taj film. Glasaju za mene. Nećeš gledati taj film više. Gledao sam ga dva puta. E, nećeš ga više gledati, nećeš ga tri put gledati. Molim te, samo nisam teo, nije smisao, nije bilo da se posvađam. Molim te, ne obraćaj mi se. Meni jednom kad u nekoga izgubim povjerenje i kao prijatelja, samo mi se ne obraćaj, ti za mene finito. Ovo smo mi prijatelji. Smo mi ništa. Jel obraćaš se osobi, valjda, zato što sam ti najjača konkurencija? Koja j**a te konkurencija? Nismo mi ništa, da smo mi prijatelji, onda bi ti vidjela svoje greške. Došla si ovdje naložena da osvojiš. Ti stalno pričaš oko... Ja nisam spomenuo nijednom da mi je... Koja je konkurencija? Koje se nagradi to ovdje radi? Šta kao? Ne postojim. Ti ćeš da utičeš kao na pobjednika ove, ali da? Zato što si se prošetala ko muva bez glave dva puta u kostimu, brate, kupaćem jutro se. Mnogo je providno što radi, znaš. Bude biti nego kukavica. Glupo je. Ti mnogo... Neke stvari, znači ja, čovječe, ne mogu da verujem. Izrecituješ mi 16 knjiga iz glave. Ma, ne pitan te za mišljenje. Onda tako neki ispad uradiš da ljudi ne... Oćeš li me... Ljudi ne... Pitaćemo ljude. Ne mogu da verujem da neko... A ja isto ne mogu da verujem da si takva svinja. Kukavica. Bogu dale, čovječe. Da. Ona isto koji Soraja rekao, djevojka željna ljubavi, pažnje, onda se Soraja popizla je zato što se je usporedio, zato što ova rekla Drolja, ono što me upoređuješ sa Droljom, pa rekao, pa ti si onda priznala, mislim da i ti misliš da je Drolja, onda si ti, pa si joj rekao šta o njoj pričaju. Ti si žena ljubavi, nisi dugo imala dečka, verovatno. A ti ti željan? Da, baš ne. Pa ja da sam željan, brate, bilo bi svašta tamo. Ja nisam željan. Molim te, okani me se. Ne postoji za tebe, da gledaš čao. Mene, doviđenja, priče sa zidovima, adio. Mislim, jel vi vidite ovo? Nikoga ništa ne pita, ja vam se kunem, teta Majo. Ma nije to, ja na ovakve stvari. Ja pričam o Zoli, o Nani. On misli da je ta ljubav vezana za njega. Ma pusti ga, brate, potpuno. Vedaj sebe. Da se sad jadeš, Majo. O Zoli da pričam, o Nani. Molim te. Vidi. Providna si, pa čoveče, znači pravi si, skroz si fake, brate. A ti si niko i ne postojim, kužiš, ne postojim. Pusti me, ne postojim. Čovječe, okani me se. Djevojka se zaljubi. Daj, molim te, ono. Eto ti budi dobar, ono, pojedi govno. Nikoga ništa ne pita. Moj vas, neka ne ulazi u sobu. 14.52. Žarko komentariše aktuelne odnose u kući. Kuća je skroz... Maja beži od ovog, Ava beži od tebe, ona beži od nje. Što Ava beži od nje? Ne, Ava beži od tebe. A, pa dobro. Što? Mić beži od... Zato sam rekao danas da oladi, brate, da smo prijatelji i da tu nema ništa. Brate, znaš, sad čujem kako se jada neko juče Miliću, znaš. Pa drmao si kombi. Bah, ja nisam Dvolić. Pa imao sam i nisam, eto, to sve govori. Šta? Ne, kažemo drmao si kombi, a mi nismo, nismo videli ljuda. Evo ti, šta to? Šalim se, bre. Ne, malo previše postalo napor, baš se za ono zagrijalo. Aj, evo ti se lude.
Nemam ja živce za to. U spavaćoj sobi Ava predlaže Željku da zavede Soraju Urošu u inat. Sad bi treba ti nju zavesti. Kako to?